To je to. Ne idemo nigde dok mi neko ne ispriča sve o tome. Pre nego što uđemo, ja o tom moram da ti kažem. Kada vidiš bebu, možda ćeš se malo iznenaditi. Ma hajde, batice, viđala sam ja već bebe. Šta bi mogla da me iznenadi ovog puta? Mada, možda ipak grešim. Beba je Alikor? Izgleda da jeste. Ali mislila sam da alikorni dobijaju krila tek kada učine neko delo koje je dostojno jedne princeze. Da, kako to da se beba rodila sa njima? Rođenje Alikorna je sada po prvi put viđeno u Ekvestriji. Ni mi ne razumemo kako. To je baš zabrinjavajuće. Jednorog i Pegas. Dakle, mogla bi da bude dobar letač i da ima sjajnu bebeću čaroliju. Pa, ja se razumem u brzo letenje. A ja se razumem u čaroliju. Izgleda da je njena čarolija jača od čarolije novorođenog jednoroga. Poniji se već okupljaju napolju. Biće baš velika zabava za kristalisanje. Šta kažete da je možda otkažemo? Imali smo mi i većih nevolja od bebeće čarolije. Zašto bismo otkazivali nešto toliko važno i toliko predivno zbog jedne slatke bebice? Imajući bebine sposobnosti na umu, ovo kristalisanje može biti najvažnije ikada. Možda bi trebalo da se obratimo svima i objasnimo im to. Šajni Garmore, da li imaš sve što treba za ceremoniju? O ne! Još treba da se raspitam i da izaberem kristal i da odlučim ko će biti kristalen.